Ja sam psiholog Gorica Cvetković. Trenutno se nalazim u kabinetu za individualni rad sa našim korisnicima. Ovde je izložen materijal koji smo dobili od donacije udruženja Nišli iz Toronta. Ovaj materijal je jako značajan za naše korisnike zato što pomoću ovog materijala mi usvajamo osnovne svakodnevne veštine koje su im potrebne za funkcionisanje. Pored toga, jako je značajan za celokupan razvoj psihomotoričkog stanja i očuvanja postojećeg. Radi se na raznim segmentima, znači radimo na poboljšanju senzorno-perceptivnih čula, razvoj pažnje, tu je razvoj fine motorike, koordinacije oko ruka, usvajanje pojma oblika, usvajanje pojma boja. Tako da radimo, jako nam je značajno, na celokupnom razvoju naših korisnika. Još jednom bih se zahvalila svim ljudima koji su učestvovali u ovoj donaciji i omogućili nam ova didaktička sredstva za rad sa našim korisnicima. Ja sam Sanja Bogdanović, menadžer ustanove Mara. Kao što znate, Mara je centar za decu, omladinu i odrasle sa smetnjama u razvoju. I ukoliko sada mene gledate i slušate, znači da ste svi zajedno na skupu Niške zlatne ruke i Merak 2020. godine. Ovom prilikom bih želela prvo da pozdravim gospodina Spasoja Cvetkovića, koji je sve vreme komunicirao sa mnom, i naravno Tanju Borazor, koja je na osnovu samo jedne moje poruke odlučila da odvoji svoje vreme, da dođe u naš centar, da poseti naše korisnike u avgustu mesecu prošle godine tokom svog boravka u Nišu. Kao što znate, didaktički materijal je stigao. Moja koleginica vam je već rekla koliko je to značajno za naše korisnike i verujte da taj materijal bez vaše pomoći mi zaista ne bi mogli da im obezbedimo. Još jednom da iskoristim priliku da se zahvalim svima vama u ime Centra Mara, u ime svih korisnika, u ime direktora i u svoje lično ime, i nadam se da ćemo u narednim godinama ostvariti možda još neku saradnju, i hvala vam najlepše što činite ovo za svoj grad i za naš centar.